Dobro jutro Srbijo, još jednom dobro jutro poštovani gledalci, dobro jutro svima koji su nam se možda sada priključili. Mi nastavljamo naš jutarnji program, trenutno je 10 časova i 30 minuta, sa mnom u studiju dr. Vladimir Jeftić, doktor nauka u oblasti bezbednosti saobraćaja. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hvala vam što se uvek odazovete našem pozivu. Hvala vam. Vi ste, koliko je meni poznato, diplomirali i doktorirali na temu brzine kao indikator bezbednosti motociklista, tako da pretpostavljam da je svima sada već jasno o čemu ćemo govoriti. Pa, nadam se, to je, tada smo prvi put 2015. napravili jedan, da kažem, srpski način kako je moguće izmeriti bezbednost motociklista u saobraćaju koji se primenjuje svuda u svetu. Eto, fantastično da nešto i od nas potakne, ali nije to jedina inicijativa koja je od vas krenula. Imaćemo vremena da se osvrnemo na svaku od njih, ali ono što jeste zanimljivo i što možda mnogi ne znaju jeste da su motociklisti treća najugroženija kategorija učesnika u saobraćaju, a jedan od tri najčešće uzroka nesreća vozača dvotočkaša jeste vožnja u istoj traci paralelno sa drugim vozilima. Da, sudar u kretanju u istom smeru. Dakle, to je jedna od karakteristika motonezgoda. Dešava se tako što vozači automobila se kreću najčešće u koloni i odjednom motociklista pored. To je takozvano provlačenje. Ume da bude poprilično neprijatno i rizično i za motociklistu i za vozača automobila. Ja ću samo podsjetiti da je zakonom o bezbednosti saobraćaja dozvoljeno obilaženje vozila. Dakle, dok vozilo ili kolona vozila stoji, vi smete da obiđete kolonu vozila motociklom, automobilom, ako ne ugrožavate vozila iz suprotnog smera i možete bezbedno da se uključite tamo gde želite da stanete, najčešće ispred same kolone. Međutim, ono što nije dozvoljeno i što pravi najveći broj problema u gradu je preticanje. Dakle, dok se vozila kreću, motociklisti se poprilično velikom brzinom najčešće kreću između vozila, tada se dogodi da se vozači automobila jednostavno uplaše, imaju nepredviđenu refleksnu reakciju, motociklista u tom momentu dobije neočekivanu opasnu situaciju i desi saobraćajna nesreća. Nažalost, novine su svakodnevno pune raznoraznih nesreća, ali ono što je zaista ostalo upečatljivo svim građanima Srbije jeste nesreća pre neki dan u Stepojevcu kada je čovek izašao iz kola, udario čoveka dva puta pesnicom u glavu, nakon čega je gospodin preminuo. To je samo jedna od situacija u saobraćaju koja je krajnje rizična i opasna i na kraju krajeva došlo je i do smrtnog ishoda. Kako komentarišete toliko agresivnu, ne samo i vožnju, nego agresivan stav prema drugim učesnicima u saobraćaju koji su ni po čemu različitiji od nas? Jedan od naših kolega je rekao da je saobraćaj ogledalo društvo u nekom momentu. Imali smo koronu, imali smo, da kažem, dosta stvari koje su ljude odvele od posla, od svega. I sada svi, čini mi se, negde žure da stignu, što se tiče i poslovnih obaveza i svega. Gužve su jako velike. Dakle, kapacitet saobraćajnica trenutno u Beogradu je negde na kritičnoj zoni što se tiče nivo usluge za vozače. Međutim, to nikako nije razlog da sa nekim treba da se svađate i da uđete u fizički konflikt. Ja ću vam dati sada par situacija kada se dogodi nezgoda i vi se pobijete sa nekim zbog toga. Baš namerno koristim taj izraz. Nakon toga imate i krivičnu odgovornost. Pored saobraćajne nezgode koja se dogodila, koja se posebno posmatra, uključuje se i drugi deo policije koji se bavi krivicom, gde vi čak imate nanošenje i teških telesnih povreda i u ovom slučaju, nažalost, smrtni ishod. Obično, posle sat, dva, tri, jednog dana, svako shvati šta je uradio, međutim, tada je kasno za izvini, tada je kasno za bilo šta. I sad se vi stavite u poziciju tog mladog vozača, koji je verovatno zbog, da kažem, doze adrenalina, kortizola, nervoze i tako, izašao, udari čoveka pesnicom, čovjek nezgodno padne i desi se smrtni slučaj. Dakle, imate dve porodice kojima se kompletan život menja. Imate vozača koji, pretpostavljam, će snositi zakonske posledice koje verujem da neće biti ni malo prijatne po njega. I sada imali ste jedan normalan život, sve je išlo u nekom finom toku i odjednom trenutak nepažnje. Onog momenta kada krenete se svađate sa nekim, i to često ponavljam, tog momenta rizici da nastane opasna situacija i saobraćajna nezgoda ekstremno rastu.
To znači da neko dete koje pretrčava ulicu zbog vaše svađe sa drugim vozačom, nećete ga jednostavno primetiti. Jer vaša pažnja je usmerena na tog vozača, a ne na saobraćaj, ispred. I ono što je takođe vrlo česta pojava jeste da i nakon te verbalne svađe, iako ne dođe do fizičkog obračuna, nastavlja se. Pojavi se zeleno svetlo, ko će sad prvi, sad ću ja njemu da uletim, da ga isečem, kako je on mogao meni, i na kraju uglavnom osveta, strada neko treći. Strada neko treći i onda vozači izađu i kažu tu čuvenu rečenicu izvini, odnosno reč, izvini. I sada vi imate jedan apsurd, neko leži dole, verovatno ima povrede, posledice, nebitno koliko god da je stepen povrede, i vi izađete i kažete mu izvini. Da li zbog mobilnog telefona što ste koristili, da li zato što ste vi, jel te, imate svoja velika prava i vi ćete da određujete ko će u saobraćaju kako da ima, da se kreće. Mislim da imamo, da smo ušli malo u taj deo sebičnosti u saobraćaju. Dakle, to je ono stajanje samo jedan minut da ja nešto završim i pritom napravite kolonu od stotinu vozila iza vas i vi ste završili vaš posao, stali ste, kupili ste vaš šta god da ste, ali uopšte ne razmišljate kakve ste posledice napravili po druge vozače. Mislim da je sebičnost i agresija i odsustvo pažnje da su tri ključna faktora rizika koja su se pojavila, nažalost, posle korone, su izrazito vidljivi. Osim toga što su i, naravno, jako loše karakterne osobine, ali mogu dovesti i do povećanja rizika u samom saobraćaju, kao što ste i sami rekli. Ono što je još možda zanimljiva činjenica, vi ste upravo me o tome i naučili, ne izmišljam, ali samo ću ponoviti vaše reči, da je dehidratacija organizma jedna od stvari koja nas izuzetno može dovesti u najuži krug opasnosti. Ja bih možda, evo ako smem, možda može se povući paralela između toga kao kad bi vam se, na primjer, usred vožnje otkočila sajla od kvačila. Pa, recimo, u tim momentima šta je problem, krv postaje gušća i vaše reakcije su apsolutno kao da imate 1 promil alkohola u krvi, u dubokoj dehidraciji. Sve su to negde skriveni faktori rizika. Svako od nas je naučio samo na alkohol, na brzinu, pojas. I negde samo vidimo to kada policija kažnjava. Policija nema instrumente da izmeri vašu dehidriranost u vožnji. Dakle, morate i vi voditi računa, posebno kada sa porodicom sada putujete na more, da li je to Grčka, Crna Gora i tako dalje. Izbegavajte vožnje noću, ako vam ne prijaju, stanite, na tom putu treba da uživate. Isto važi i za motocikliste. Sve veći broj motociklista, što je super, putuje na more motociklom, koristite sve one lepe stvari motocikla, ali to jednostavno treba da radite smisleno. Dakle, idete na odmor, ne idete negde, da ćete stići sat, dva ranije, apsolutno nema veze, važno je da stignete bezbedno. Još jednu stvar ću pomenuti, a to je rentiranje mopeda kada ste na odmoru. Dakle, to je jako popularno u Grčkoj, recimo, za naše turiste. I onda pola porodice sedne na taj isti moped u šorcu, papučama i tako dalje. Vrlo su česti padovi. Dakle, morate znati da ste u stranoj zemlji, da je upitno vaše osiguranje, vaša medicinska, kako ćete medicinski biti zbrinuti tamo, i propašće vam i odmor u slučaju da su to lakše posledice. Dakle, ako ne upravljate mopedom, da kažem, u Srbiji svakodnevno, nemojte gledati da je po gabaritu nešto manje, a da mislite da je bezbednije i da vam je jeftinije od automobila ako to ne upravljate tim mopedom. Kako su, gospodine Jeftiću, motociklisti pozicionirani trenutno na ulicama Beograda? Osim što svi volimo da ih vidimo, makar ja, evo, Gradiću se, zaista volim uvek da vidim i motor i da ima dobar auspuh i sve to jako lepo, ali kako su oni u bezbednosnoj strukturi pozicionirani i kako mi vozači možemo da im olakšamo na bilo koji način, s obzirom da su oni samim tim što su na otvorenom i na dvotočkašu apsolutno u većoj opasnosti od nas? Pa, jednostavno možete da brinete, kao što brinete o nekom ko je, da kažem, godinama mnogo mlađi od vas, neko ko je ugroženiji od vas, mislim da i ta vrsta brige treba da postoji u saobraćaju. Naravno, podrazumeva se da se taj neko ponaša kako treba.
Zašto bi motociklista na 40 stepeni stajao u koloni kada može da stane prvi na semaforu? Mislim da treba dosta popularisati ovaj vid prevoza. Štedi se parking, apsolutno imate sve neke manje goriva, bolja ekologija i tako dalje. Što se tiče samih motociklista, dakle, pozicioniranje u okviru saobraćajne trake je nešto, je sad pričam delove sa naših smart moto treninga, recimo, koji radimo za motocikliste, na koji način izabrati dobru poziciju. Tri su osnovna principa. Prvi princip se zove vidi i budi viđen. Dakle, pozicionirati se tako da vas vide i da vi vidite. Jer se jako često dešava da vozači automobila definitivno ne primeti jedan far. Razlog je vrlo jednostavan. 99% vozila ima dva fara, njihov mozak je setovan da vidi dva fara i ne primete motociklistu. Drugi princip se zove princip kupovine prostora i vremena. Dakle, morate se pozicionirati tako da uvek imate prostor da ukoliko se desi opasna situacija da možete da se sklonite. I treći princip koji se u automobilu ne koristi toliko zove se princip praćenja stanja podloge po kojoj se krećete. Ukoliko je kiša i vi na pešačkom prelazu doslovno samo dodirnete košnicu, rizik da motocikl prokliza i da se desi saobraćajna nezgoda, odnosno pad, je izrazito veliki. Dakle, sve to morate pratiti i poštovati dok vozite motocikl. Dakle, nema sedenja na motociklu tako, eto, krenuli ste negde, vetar u kosi ili sve ono kako ljudi zamišljaju to, onda su rizici ekstremno veliki. I evo, molim vas za sam kraj nekoliko savjeta, i leto nije baš da je tek počelo, ali poznavajući manire naših dragih motociklista, barem u Beogradu, znamo da će sigurno biti na ulicama do nekog dubokog septembra, možda i oktobra, zavisi kako nas vreme bude poslužilo. Ali, evo, vi znamo, i vi i ja, da i zimi vozite motocikl. Samim tim vi ste na to nekako i naviknuti. Ali što se dešava sa onima koji su, evo, sačekali da grane sunce, dočekali prvu priliku i izašli napolje? Misle da su brži, iako su prethodne mesece proveli u kolima, nekako kako da se najlakše i najbezbolnije, pre svega, prilagode svom novom vozilu? Kao što i motocikl, tako je, kao što i motocikl zahteva neku pripremu i vozač zahteva neku pripremu. Najbrži način da vratite rutinske refleksne reakcije koje su negde u vezama neurona i sinapsi u mozgu je da mototrening. Mi radimo smart mototrening i da jako brzo možete da vratite vašu rutinu upravljanja motociklom. Ono što je važno je stalna edukacija kada pričamo o vožnji motocikla. Ne sme vam se dogoditi da ne znate šta je count and steering, odnosno tehnika kontraupravljanja. Jedini način kako motocikl iz pravolinijskog kretanja možete prevedete u kružno. Ne sme vam se dogoditi, to ne smemo da zaboravimo, da vas mrzi da obučete kompletnu zaštitnu opremu. I jednostavno morate imati kompletnu pažnju. Dakle, to su jako važne stvari na početku motosezone. Isto to važi i za vozače automobila. Dakle, motociklisti su sada u punom jeku tu. Okrećite se, gledajte ogledala, budite pažljivi, posebno u zoni raskrsnice. Nemojte se prema vozačima mopeda obhoditi kao prema nekome koji je višak u saobraćaju, pa na svaki način gledate da mu otežate njegovu putanju kretanja i dajte migavac. Nekako smo postali sa tim migavcem, neverovatno je, evo ja sada dok sam dolazio ovde, imao sam 3-4 tako rizične situacije gde ljudi jednostavno ne žele to da urade. Ja mislim da to više nije stvar zakona, da tu više ni kazna ne pomaže, nego da je to stvar vaspitanja i da imamo gomilu nevaspitanih vozača, izvinjavam se ovako, koji to radi. Samo izvolite. Kad je nešto tako u pitanju, treba skrenuti pažnju i možda čak biti i oštriji nego što u stvari jeste, kako bi svi koji nas sada gledaju imali svest o onome o čemu govorimo. Nadam se da više nećete imati takvih situacija, nadam se da će svi početi da koriste migavce i da možda bi trebalo samo da budemo svesniji jedni drugih. Nije važno čime se prevozi ovaj koji je do nas, ali da ga prosto imamo u svom videokrugu i da znamo da... Da mu ne otežate to samo. Ništa više, njegovu vožnju. Ništa više od toga. Evo da možda ponovimo još jednom. Zaštitna kaciga, nije bitno koja je firma, nije bitno da li ima stikere, da li je žuta, bela, plava, bitno je da postoji.
Kompletna zaštitna oprema, dakle kaciga jeste najvažniji deo, glava jeste najugroženija, ali u 50% padova ćete imati teške telesne povrede što se tiče nogu i tako dalje. I konstantna edukacija. Dakle, koliko ulažete u svoj motocikl, ulažite i u sebe i onda će vam motocikl vratiti to na najlepši mogući način. To je sigurno. Zato Smart Moto Trening za svakoga ko ima makar jedan promil sumnje u svoju vožnju. Hvala vam što ste bili sa mnom ovoga jutra. Hvala vam puno.